Petak večer rezervisano je za nominacije. Zadrugari biraju da li će u izolaciju poslati Maju Marinković ili Marka Janjuševića Janjuša. U jednom trenutku došlo je do sukoba između bivših ljubavnika, kada je Janjuš bacio plišanu igračku prcka. Maja se toliko iznervirala da je skočila sa svog mesta, uzela punu flašu vode i ispolivala Janjuša preko stola. Potom su krenule da pljušte jezive psovke sa obe strane. Janjuš nije dugo izdržao, pa joj je brže bolje uzvratio istom merom punom flašom vode. U jednom trenutku prekinut je program. Obezbeđenje je odmah uletelo u belu kuću, ali nije moglo da obuzda Janjuša. On je uhvatio svaku flašu koja se našla na putu i prskao u smeru ka Maji. Potom je i gađao flašama.